E, da, sad je super. Sad pričamo zapravo iz pozicije nekoga ko je baš srećan što je on tu i skoro iz pozicije što bi Boško rekao gledalca, a ne voditelja. Mama i tata se igraju rata, to nam je tako popravilo ovu godinu i toliko smo pričali o tome i sa vama, a i sa njim, da to je dobra polazna i startna pozicija, ali s druge strane, nekako život to super izrežira, pa bio nam u ponedeljak Svetozar Cvetković i toliko smo pričali o Gordanu, da sad samo se nastavljamo jer imamo ono pet prvih pitanja, taj kad će, šta će i sve, da ja bih samo raskratila. A 50 ostalih pitanja je o svemu drugom što radi, a izgleda da radi skoro sve. Ili barem skoro sve što je dobro, u tom smislu, evo, nadamo se da ćemo i mi biti dobri kao i on u nastavku razgovora. Idemo na razgovor sa Gordanom Kičićem. Čekaj da ponesem papire, slušaj, samo moram da ti kažem, ušli smo jutros u uranak, sad mi pitaš šta ste radili jutros, ja kažem, ja, vruće je vreme, 50 stepeni i tako dalje, imao sam ideju da obučem bele pantalone, tirkizno, majicu, ja kažem, dolazi Gordan Kičić, pa ne mogu tako, aj obične farmerke. Ja sam obučao farmerke. Ne, si dobro? Odlično. A i na 40 stepeni? Pa znaš šta, koristim klima uređaje u zatvorenim prostorima, ali znaš šta, mislim, tolika je drama sad da je to toliko toplo, mislim, šta da radim? I uvek je toplo, leto je, mislim. Preživjet ćemo, mislim. Preživjeli smo i koronu, preživjeli ćemo i ovo, tako da nije strašno. Mislim, treba izbjegavati sad. Zamislite one ljude koji su na građevinama, oni su u problemu. Filmske ekipe koje snimaju sada na polju, oni su u problemu. Mi smo okej. Mi smo okej, da. I to je dobra pozicija generalno za život, jer uvek imaš nešto zbog čega možeš da kukaš. Jeste. Prvo smo kukali zbog korone, pa smo onda kukali sve vreme ovdje, kiša, kiša, kad će sunce. Nije samo korona. Korona je stvarno ozbiljna situacija u kojoj smo bili i ne samo mi ovdje, nego ceo svet. I tako nekako nam je trebalo vremena da zauzmemo neki pravi stav oko svega toga. Imali smo sreće s ovim vakcinama. Apelujem na ljude koji se nisu vakcinisali da se vakcinišu, da se zahvalimo ovim, kako se zove, zdravstvenim radnicima koji su stvarno strašno puno radili i dobro, evo, leto je, pa sad... Je, ali generalno trebalo bi da se zahvalimo i vama, filmskim radnicima, koji ste nam nekako tih godinu dana... Da, jako je važno i značajno i ti zdravstveni radnici su stvarno bili na prvoj liniji fronta, kako god se to zvučalo kao da se gađamo u opštim mestima. Bilo je dramatično, ali mi smo sedeli kući, kod kuće i gledali i hvala ti. Ovo je bilo genijalno. Hvala vama, mislim, toliko puta smo se čuli tokom ovog perioda. Dva puta. Znaš šta? Ne, ali mislim da je bilo više puta, dva ili tri puta. Jednom je... Nekim drugim povodom bilo, ali što se tiče mama i tata si igraju rata, posle prve ili druge odgledane epizode mi smo dobili potrebu da razgovaramo sa tobom. I sad moram da ti kažem nešto. To teško tebi, znaš ti svi gledalci da te zovu telefonom. E, ali mi to radimo u ime gledalaca. I ne mogu da kažem, stvarno, taj veliki broj snimljenih serija donaju i veliki broj dobro urađenih serija, nekih loših, naravno, o njima nismo pričali uopšte, ali tvoja serija je posebno bila posebna bila u tom smislu da je bila drugačija. Da si nekako si igrao sa jednom najtežom varijantom toga da ostaneš dosadan tome što želiš da uradiš, da ostane umetnički nivo onaj kakav želiš, da ispričaš ono kako treba da bude, a da melodramski se igraš sa našim osjećanjima. I stvarno si to onako ispeglao kako treba. Stvarno da vam se zahvalim, jer u današnje vreme na televizijama nema toliko emisija koje pričaju i o kulturi i da prosto posvetite veliko vreme tim nekim sadržajima koje se trenutno dešavaju. Stvarno, hvala vam od srca što ste podržavali ovu moju seriju, našu seriju. Ali nismo jedini, ima si fantastičan rezultat. Jeste, to je sad... Gledanost je bila... Jeste, jako je bila dobra gledanost, ali znaš šta, neka živa reč koja dolazi iz dana u dan i tako dalje. Zamislite sad, obožavajci imaju telefon ko mi, kao svi gledaju i vole, a mi kao možemo da ti kažemo, ej, care, ovo je super. Super je prošla serija, serija je krenula da se emituje u oktobru, krajem oktobra, kada smo svi bili u kućama, i nekako je tako izemitovana. Prvo je bio film na RTS-u. Prvo je bio film. Da, bio za Novu godinu, bio neki praznik i znam da sam sela sa mužem i da si nas neočekivano razvalio. Film je izašao neposredno pred koronu, u stvari završio svoj bioskopski život
pred koronu i kada smo trebali da okrenemo da putujemo po svetskim festivalima, krenula je korona i nekako smo emitovali... Jesi bio demoralisan tada? Jesi bio u fazonu, brate, kako sad? Bio sam malo, znaš šta, kao, da kažemo, filmski radnik i čovjek koji sam proveo nekoliko godina na ovom projektu. Film je bio prvi segment cele ove priče koju sam ja spremao i film je odlično prošao u bioskopima i dobili smo pozive za razne svetske festivale. Od Los Angelesa, Rima i tako dalje. Ja sam bio u fazonu. Sad je to. Sad ćemo da idemo. Međutim, film je bio online u tom trenutku. Neko je gledao, neko nije i tako dalje. Ali, pošto postoji u životu da ti se vrati, serija je krenula na nekih 6 ili 7 meseci nakon filma i dobili smo taj neki feedback koji sam ja očekivao da će se desiti. Reakcije su bile sjajne, kolege su mi pisale, pošto nismo mogli da se vidimo i putem ovih socijalnih mreža ljudi su stvarno pisali sjajne neke komentare, vrlo zanimljive, emotivne, mislim što sam ja negde očekivao, ali da su ljudi imali potrebu da stvarno podele neke stvari sa mnom, sa tim likovima sa kojima su se poistovetili, da smo neke brakove spasili, da su ljudi imali potrebe da kažu. Da si neke ljude spasio, da su se neki očevi prepoznali u tvoje priči. Ja vas molim, samo da vidim ovaj trailer koji ja sve vreme ovde gledam, jer koliko god da mi sad pričam o tome, a malo gledaoce ne uvučem u to, i onaj tvoj početni kadar kada si ti na... Ja mislim da ti imaš sreću da u stvari si ti isto tako jedna univerzalna slika jednog gradskog čoveka koji pokušava da se izbori sa svim tim oca, radnika, glumca i nekog čoveka koji želi da uspe u životu. Ajme da imamo trailer pa da nastavimo sa ovom pričom. I'm fucking with you. Dobio sam glavnu ulogu. Jednu veliku internacionalnoj seriji. Na Kamčatki? Da. Bićeš tamo godinu dana? Ne. Svi ćemo. Trudna sam. S kim? Sa Dejan. Čestit. Šta radiš? Glavnom dumu. Smiri, molim. Pa nije smešno. Da zavisam. Možda je. Prestani da me progoniš. Naša budućnost, moja karijera, serija, Kamčatka. Dokle ti bi deo da bi nas višla sa tobom na Kamčatku? I like this city, man. Like everything about it. Food, women. Only drugs are shit. Atori Serbia. Gotovo, zagledali smo. Čekaj, mi smo samo u ovih minuti nešto videli 50 univerzalnih slika koje su nas, i moram da ti kažem, su tu prepoznatljivost nekih životnih situacija koje je nekako u skladu sa našim godinama, ali i ta podela gde si doveo Milicu i Cileta u taj toalet koji ljudi srednjih godina proživljavaju lom životni i to rešavaju na taj način što, kako ti kažem, to nije prepoznatljivo samo onima koji ne žele da priznaju. I savršeno, stvarno. Slušaj, hvala vam puno. Mislim, evo, ja ću reći jednu ekskluzivu. Drugi deo. Tako je, mi spremamo drugu sezonu. Nema gage za tušir, vjerojatno se tušir. I u oktobru bi trebalo da krene snimanje. Pa to je to, bre, care, bravo. Tako da je to, radimo cele ove godine. Sam sa piscima i kolegama, spremamo tu drugu sezonu. Tako da sam isto uzbuđen, imam istu vrstu iščekivanja. Ili jeste vrste, je li te isto loži ili sad imaš onu drugu malu biznis formu? Ne. Čekaj, Amazon Prime? Amazon Prime je film uzeo i on je tamo na toj platformi, što isto... Smeško mu se brka, super. Što je super. A s druge strane, serija je prodata u Hrvatsku i trenutno se sad se vode pregovori za dalje, ali ja mislim da će sada kada se pojavi druga sezona da to bude već nešto više, pa onda u tom nekom poslovnom smislu... Kad je demitovanje u Hrvatskoj? Jasno. Ja mislim da. Bravo. Oni su ga već digli na neku njihovu platformu, RTL-ovu. Dobro.
Super. Tako da može da se pronađe online. Trenutno se nalazi na Planeti RTS-ovom isto platformi. Oni su sada digli celu seriju za nas, mislim, za zemlje i za inostranstvo. Tako da to je to. Idemo na leto u Sarajevo, jer smo nominovani kao, i bravo, kao najbolja jeste da. Serija, kao pošto su podeljene te kategorije, žanrovski kao najbolja komedija. Tako da stiže nešto to što smo radili proteklih par godina. I eto, malo mi je čudno, zato što u principu ja inače i kolege, kada su to kao prikazivanje, pa smo uvek pravili nekako da se vidimo, da proslavimo. Razumeš, sad za vreme ove korone toga ništa nije bilo. A biće, evo sad iš. Ne, znam, ali u tom nekom smislu kao izemitovalo se, svi smo se čuli i kao puf, ništa, čao. Jer u principu ja sam čovjek pozorišta i sad mi znamo kad odigramo premijeru, onda idemo posle, ne znam, da proslavimo ili posle premijere. To ništa se nije desilo, tako da nemam taj emotivni moment da je to bilo gotovo i da sam kreće dalje. Nama je već dovoljno čudno što se nisi javio svoje ovaj radnog dela u sobi, znaš, da ne pričamo. Sam se suprugom postavio taj, kako se zove, environment iza. Javio sam se ne samo kod nas, već u inostranstvu i tako dalje. Hoćete mi malo pred Dino Merlin kaže, verovatno je dobra moja poezija zbog toga što ja pišem o sebi, te prelomne trenutke iznesem, to me malo iscrpljuje. Ali koliko ovi tvoji liko, ja moram ti kažem nešto, meni omiljeno od onoga što si radio, ima puno toga, ali tu sam negde prepoznao, čekaj mi, ja sigurno neću doći, to, pa onda ovaj. E, negde taj čekaj mi, ja neću sigurno doći, i ovaj tata tu negde kao da je tata posle 10 godina došao. Sa druge strane, koliko stvarno ovaj Gordan iz Mama i tata si igraju rata i čekaj mi, ja sigurno neću doći, ima veze sa suštinskim Gordanom Kičićem. Pa znaš kako, ja sam nekako pokušao sa ovim filmom, koji je prvo inicijalno bio film, da nekako napravim nešto što se mene lično tiče. I onda neke svoje dileme i neke karakterne osobine koje vi možete znati, koje ste svesni, nekako ih samo stavite u prvi plan i možete da prepoznate sebe u nekim situacijama. Ali ispostavit će se da su, pošto je, kako bih rekao, ugao pričanje priče, a jeste to, je to neki svakodnevni život. Stavio sam da je Veljko Radisavljević glumac i kroz puno tih nekih okolnosti... Čekaj, Veljko Radisavljević, prvi da reci. Veljko, odakle taj Radisavljević? Pa, gledao sam sa Vladom Simićem, kada smo mu davali prezime, htjeli smo da stalno ga mešaju Radosavljević i Radisavljević. Jer ja sam bio Goran godinama, Kišić, Kešić, više je bilo sa Goran. Pa je onda Srdan Golubović mi je stalno govorio da je on Srđan. Mislim, pa je onda on bio to. Tako da je ta neka opšta zabuna sa tvojim imenom, meni bilo zabavno i da hajdemo da stavimo lik koji ima veliki problem sa tim i čak ima traktat u prvoj epizodi da, na primjer, Pavle Čortanovski, koji režira onu groznu predstavu, ga zovu svi zato što je on prepoznati zbog imena. Je li ime to važno? Nije Makedonac, mora da je genije. Znači, razumeš, tako da, to su te neke male stvari koje mene, inače, privatno i ekipu i Marka Manojlovića, koji je pisao isto sa nama, ovo zabavlja, mislim, i to nas sve raduje. Mislim, te neke gluposti, te male stvari. Te male, ali nekako si likove stavlja u te male gluposti. Gle, meni Gorica Popović nikada nije bila zanimljivija nego iz ove tvoje serije, iz ugla socijalnog radnika koji na kraju izgovorio, on može... Da, sve. Znači, to ne očekuješ, a to je toliko dobro da Radisavljević je onako... Jeste, pa, zato što sam stalno gledao da stavimo sve situacije u veoma dramatičan setup gde se njihove životne stvari lome, njihovi životi su u problemu, međutim, te neke ljudske male koje ne mogu da izdrže, izađu napolje i onda se napravi opšti karambol. I to je taj neki drama, komedi, žanar koji kod nas je, pa iskreno, ja mislim, 80-ih bio veoma prisutan u filmovima Gorana Markovića, gde su ono, pa čak i ono Nije lako sa muškarcima, Tata na određeno vreme. Bila Branka ovde, pričali sa njom o tom. Mislim, a to je nešto gde smo mi uzimali te neke kao obične ljude i stavljali ih u uloge filmskih junaka, u stvari oni proživljavaju razne stvari. Tako da sam pronašao taj neki ugao kada sam razmišljao o filmu i kasnije o seriji
I mislim, super je prošlo. Super je. Nam je bio Svetozar Cvetković u ponedeljak i sad ćemo tek pričati, ali kada smo pričali o Mama i tata se igraju rata, on je rekao, čeč, on je toliko verovao u to i toliko je bio srećan i hteo da radim ono tome, da se ja ono, bez pogovora, bez ideje šta radim, rekao, okej. Da, rekao, svi su. Tu sam imao prednost sa svim kolegama koji su a priori svi prihvatali, mnogi nisu ni čitali scenarijo, bili su u fazonu, šta kao to, ti ćeš to da radiš. Nema problema, ali onda sam ih nekako i uverio i nekako opravdao njihovo poverenje da svako od njih je imao svoju ulogu, da su uloge pisane za njih, da sam tačno znao šta, kako, zbog čega. Kako dugo si radio pre na tom? Pa spremao sam, scenario za film je dosta dugo tavorio i dosta vremena sam proveo na njemu, sigurno jedno 4-5 godina. Nisam intenzivno radio na tome, ali to mi je nekako stajalo i onda sam na kraju, kada se morao sam da donesem odluku da moram da krenem da radim to, onda sam uzeo godinu i po dana pauzu u pozorištu, uzeo sam neplaćeno da bi mogao da se posvetim tome. U stvari, šta sam shvatio tokom ovog celog nekog procesa u kome sam bio, jeste da mi glumci stvarno imamo privilegiju da se bavimo ovim poslom iz ljubavi. To je pod jedan. I da imamo sreće da nas zovu. Međutim, u današnje vreme kada radite suviše puno poslova, nekako nemate priliku da se stvarno posvetite. Stvarno posvetite tome. I onda nekako sam shvatio da mi se ukazala neka prilika da mogu sada da radim nešto što me zanima, prvi put da režiram, da učestvujem u pisanju scenarija i da pišemo kasnije i seriju. I onda sam rekao, ja moram da sebe zauzdam i da kažem, okej, ovo me sad zanima, povući ću ručnu, morat ću da izaberem neke stvari koje mi se stvarno rade unutar tog nekog vremenskog perioda od dve godine. A verovatno, pazi, nisi ti baš hollywoodski glumac pa da imaš egzistenciju koja, mislim, to je ozbiljna stvar. Mada hollywoodski izgleda. Da, izgleda beogradski, to je, mislim, da je veći kompliment bar za nas. Ja hoću samo da krenete da pričate nečemu drugom, ja moram da istaknem zašto ljudi moraju ponovo da pogledaju. Ja imam dve, tri stvari o kojima želim da pričam. Pričali smo sa Svetozarom i koliko god nalazimo da je nešto bilo duhovito i duhovito postavljeno. Imate jedan deo tog bračnog života koji igra Svetozar Cvetković i Katarina Gojković. I ja sam to negde uporedio sa filmom Ajvar, gde je taj nekakav hladnoće u emotivnim odnosima prikazana baš tako verno. I tu je ta vrednost tog, samo da nije samo to duhovito, nego je i dramski dobro doneto. To je drama, komedija, to je taj žanar, mislim, koji sam želeo da... Kad ljubav nestane, to tako u stvari izgleda. To je to. Sa druge strane, pitao sam te kad si bio tamo, to su moji neki, ti i tvoja ćerka, to mene podseća na Jame Gregora Big Fish sa njegovim ocem, kad otac malo šećeri situacije i to izgleda zanimljivije deci, ona veruje da to tako bude. To mi je to. I ima tvoja borba za ženu, za ženu koju voliš na sve načine, ali pri tom i ta gordost, i ta sujeta, i to sve sa čime se boriš, i olupavanje. Meni to izgleda, stvarno, neke njegove situacije mi izgleda, znaš ono, kod deca trče kroz prodavnicu i zalete se da izađe iz prodavnice i udaju tako. I svi se smeju, samo i njima bolno. E, tako su mi izgledali neke njegove situacije. Hvala ti. Pa nekako sam hteo da budem što verodostojniji u, kako bih rekao, pisanju svih tih odnosa. Da ti likovi stvarno su živi, mislim, da im poveruješ. Uprkos svim glupavim situacijama koje smo ih stavili. I to mi je bila premisa da stvarno verujem u te junake i da im damo život. Pa sad, znaš šta, vidjet ćemo sad u ovoj drugoj sezoni šta smo im smislili. To će biti haos. Ali u principu i te neke laži, ta neka izmišljenja što si spomenuo, ja sam to, znači, privatno radio sa svojom starijom ćerkom. A to je te stvarno divno. To se dešavalo i sa sad mlađim. Da podsjetimo gledalce, tvoj lik kaže svom detetu, kaže, vidiš ove oblake? Da. Da, pa to je mašina, u stvari, za izduvavanje oblaka. Ali ja sam svojevremeno radio kao duvač tih oblaka, pošto je bila automatizovana stvar, nije bila, nego su morali manuelno da rade, onda je on morao da duva, u stvari ja sam duvao. Onda posle ga je bolela pluća. To je razpalike gluposti. Ok, dolazimo u oni deo emisije sad voleti Gordana Kičića. Bio nam je Slavimir Stojanović pre neki dan i mi je pričao o tome kako je knjiga i slikovnica koju je napisala zapravo nastala iz njegovog odnosa sa njegovom ćerkom. Tako da to je taj genijalni deo tebe. Znaš, ti deluješ kao jedan prototip jednog fantastičnog beogradskog momka.
koji je imao sve i taj period pre nego što si postao muž, i to dobar muž, pa sad dobar otac, i koji se oteo svemu onome što su zamke i što smo videli u Mama i tata se igrao rata. Pa, znaš šta, to je izazov, mislim, savremeni život je izazov, ako hoćete stvarno da ga živite, u smislu da se bavite i svojom porodicom i odnosima i prijateljima i svojim poslom, to je jedna vrsta ozbiljne odgovornosti i posvećenja. Mislim, ako želite, to sam ja tako, to uopšte nije, kako kažem, nije formula, ali ja sam nekako to doživeo da to bi trebalo tako da izgleda, jer nekako ako ga radiš, onda daj da ga radim, ali nemoj na pola. To je mene, inače, u životu ne volim kad je nešto na pola. Ili radimo ili ne radimo. Tako da sam ja odlučio da to radim do kraja. I kolike su devojke? Sofija je 13,5, a Lea je 6,5. Dobro, znači još uvek uživaš sa ovom 6,5, a sa 13,5 dolaziš u period adolescencije. Ali svesno da je tata ono bio faca i da je glumac i sve to? Pa ne, da. Meni je mlađa dete reklo sad pre par dana da kada se rodila, ona nije očekivala da sam ja poznati glumac. Kad se rodila, nije očekivala genijalno. To je isto priča o duvanju oblaka, zato je to razmišljanje tako. Jel si izneverio njena očekivanja ili se treba da kada? Nije zabavno, nekako to je sastavni deo našeg života i mislim, stalno pita ko su ovi neki ljudi koji mi se javljaju, pošto postoje ljude koje poznajem i postoje koje ne poznajem. I sad nije to baš jasno, ali dobro, to je normalno, ne pridajem tome nikakav značaj, u tom smislu ne živimo izdvojeno negde u Hollywoodu, živimo u centru grada, najnormalnije se ponašamo, mislim da je to sastavni deo mog posla, uloge koje radim su jedno, poslovi koje radim je jedno, drugo je kad sam privatno, šta radimo i kako se zezamo, tako da najnormalnije nekako pristupam, gledam najnormalnije, jer u principu društvo u kome živimo je stvarno nekako nije jednostavno ljudima u današnje vreme sa svim okolnostima i ako postoji mogućnost da nekoga obradujem, ako ima potrebu da mi se javi, da mi kaže nešto, naravno ja ću uvek stati, slikati se sa njim, popričati malo dva minuta i kapiram da im to znači. Mislim, zato što ovo je javni posao, uprko svemu, i mi se bavimo ovim poslom da bi tim ljudima koji nas gledaju u pozorištu, na filmu ili na televiziji. Dok on ovo priča, ja sad ovako gledam sa strane i ja tako i sad vidim i ovog iz serije, vidim malo Noleta Đokovića kako nešto priča, vidim to sad sve to tako normalan odnos prema životu i sve. I ono što je bitno, što hoću da kažem, eto, on je, kažeš, gradski momak i sve jedno, ima ih dosta, može da se prođe kroz jedan institucije gradske zabave i kroz gradski život i kroz zabavu, ne moraš da se olupaš, možeš na kraju opet da izađeš na kolosek i da to bude kako treba, a da u principu u sebi ne oduzmeš ništa od onoga što treba da proživiš. Kad je sve u svoje vreme i u pravo vreme na pravi način... Ovo što si ti rekao, ništa na pola, sad smo ovo završili i ovo smo uzeli i bavimo se time. Znaš što je super? Bio nam je Svetozar Cvetković i onda smo pričali i o tome šta treba da počne u septembru. I on kaže, ok, Gordonov deda. Aha. Aha. To je priča, nisam znao. Dečko, da, pričao je o tome i gledat ćemo film o tvom dedi i priču nije ispričao, samo je načeo. Dakle, ovaj momak potiče iz jedne ugrladne beogradske porodice i to je lepo reći. I super. Jeste, hvala Bogu, mislim, iako to nikad nisi isticao, znaš? Pa nisam, zašto bi isticao, mislim, ne znam... Deda ti je bio Tito, doktor, endokrinolog. Pa doktor, on je bio veliki naučnik, naš i profesor i načelnik VMA, general pukovnik i tako dalje. To je bilo neko vreme kada su nekako, bilo je drugo vreme i stvarno je čovek ozbiljan naučnik bio i drago mi je što će se pojaviti film o delu njegovog života u interpretaciji Miše Radivojevića. Filip ga je igrao, tako? Da. Tako je, tako da to je zanimljivo. Je li ima tu neke sličnosti? Je li ličiš malo na dedu ili ne? Sad pokušavam da... Pa liči na dedu, mislim, cela naša porodica, svi liči jedni na drugi. Tako da, bit će to zanimljivo. Si pričao o Golom otoku, neispričano, i rekao da mi je Svetozar, da ne mogu ništa da vam kažem o tome. Ali, pazi, deda ti je bio Titov doktor. Je li ti pričao nešto o tome?
Pazi, mislim o Titu. Jeste, mada ja sam, on je otišao 93. Ovaj, od nas. Tito 80. Da, a bili smo na otvaranju Kuće cveća. Kao mali, sećam se toga, pošto je on umro, sećam se kada je Tito umro. Sećam se tih nekih stvari, ali to je bilo nekako normalno, mislim, u tom smislu da to je on radio, što je radio. Mislim, on je bio stvarno, da kažem, on je verao u taj sistem u kome je ovaj bio. Jedna emisija ne može da stane u to što je on proživeo tokom svog života i logor i tako dalje i razne neke stvari koje uopšte, ima jedna divna emisija u Trezoru koje s vremena vreme repriziraju, gde ima emisija dva dela. Prvi deo je o tom njegovom predratnom periodu i njegovom studiranju, a zatim posleratnom i njegovom istraživačkom putu, i postoji taj deo o Golom otoku o kome nikada nije javno govorio. Sad da vas ne davim dalje pričom, ali uopšte nas ne davim, što ne znam koliko smeš da pričaš. Zanimljivo je sve zajedno, mislim, tako da je jedna vrlo posebna ličnost bio Mijo Ljupkičić, tako da mi je drago da će se pojaviti film. A ti si u filmu? Ne znam, vidjet ćemo. E dobro, kad smo krenuli sa istorijom, tamo ta porodica, pričali smo sa tobom, bio nam je u stvari i čovek koga si ti interpretirao upravo te noći, ta porodica je trebala da nekako ispriča, doprinese tome da nešto razumemo, i što se mene tiče, ja bih volio da zatvori već jednom ta vrata, da mislim, jer kažu neki koji su nekoliko juče bili ovde u studiju, znaš šta, ok, ispričali smo i napričali smo se, sad moramo da vidimo šta ćemo dalje. Mislim, koliko dugo sad već provodimo vreme pričajući šta je bilo, nikako da napravimo korak dalje. Zato što nije nekako bio, taj što bi Amerikanci rekli closure, nije se zatvorila stvar, zato što se nekako prelivalo iz jednog, iz drugog, iz trećeg, i to je nešto, ta politika koja, koliko god mi se pravili blesavi, da kao ne želimo da ili ne pratimo, ili ne učestvujemo u tome, ili šta god, ili imamo mišljenja, ali ga ne delimo, veoma se provlači taj neki osjećaj. Ne se provlači, nego mislim, politika se osjeća sada na svakom koraku. Osjeća se strašno i, mislim, to neko razračunavanje sa prošlošću se, što se mene lično tiče, nije desilo, nisu se ispričali stvari, mnogo ljudi je živo, znači nije se nekako podvukla crta u tom smislu. Jer smo sad bar malo popravili situaciju. Ne znam, mislim, meni je ova serija u kojoj sam učestvovao bila pre svega fenomenološki zanimljiva. Izvinite, serija Porodica, uloga Baneta Ivkovića, Noć hapšenja za slobode Ana Miloševića, i genijalan si, Bane Ivković, imaš tu neku bojicu. Da ti kažem, ja mislim, ako su tražili po tonu, ovako malo tu. Meni ne samo to. Meni je to bilo zanimljivo kao glumački izazov, zato što nikada do sada nisam imao priliku da radim pravu ličnost i živu ličnost. Scenarij je bio vrlo zanimljiv, nije bio transparentan toliko, već nekako u tom nekom dogovorima ja sam shvatio šta bi trebalo tu da bude, kako bi ja to trebao da odigram i tako dalje. Ekipa glumačka je bila fantastična. Ja se sjećam kada smo se prvi put sreli, jer smo to trebali da krenemo pred početak korone, onda je sve to bilo obustavljeno, i negde u maju kada su nas otvorili, mi smo odmah se spremili i počeli da radimo. Nije bilo prijatno, mislim, odmah da vam kažem, jer prosto kao virus, maske, studiji, šta i kako, ali kada smo imali tu neku prvu probu, bilo je jako uzbudljivo čuti sve te i videti te ličnosti za jednim stolom, kao Sloba, Mira, Legija, Marija, Čeda, ono kao, ajde da vidimo. I meni je to stvarno nekako bilo baš izazovno i uživao sam u tome. Reakcija publike je bila neverovatna. Neverovatna. I mislim da je to pravi potez bio i RTS-a i Firefly-a da puste seriju, pošto je to mini serija za redom. Tako da je ono, publika bila zakovana danima. Pa ne samo se o tome pričalo tih 5 dana. Ja sam pravo da ti kažem isključio telefon posle prvog dana, jer počeli su da se javljaju najneverovatniji ljudi i najneverovatnije ne znam, novine, i da prave neku vrstu senzacionalizma, jer živim u takvom vremenu da je senzacija mnogo važnija od onoga što je zapravo tema,
ali s druge strane, jako dobro prošli. Drago mi je što sam učestvovao u tome i ovo će ostati, mislim, kao neki, da kažemo... Svedok. Pa ne, mislim da jeste. Tu u stvari prva stvar koja govori o nekoj našoj neposrednoj prošlosti, gde imamo sve te ljude, vrlo delikatne, puno uglova, svi se javljaju... I u trenutku o kome nismo mnogo znali. Ali da vam kažem, ovo je... Ja sam nekako znao. Ono što je bilo u toj kući. Da, to nisam znao. Ali ono što je dobro, mi imamo svi neka prvo sećanja na to, pa onda i emocije u vezi sa tim. Ali s druge strane, ljudi, uradili ste odličnu stvar. Jer ovo da je bila i serija o Čaušesku porodici, a da je urađena na ovaj način, bilo bi fantastična. I opet ide Sarajevo Film Festival i ovaj Boris Isaković je... Jeste, fantastično. Bio nam je Feđa Štukan pre neki dan i on je sa klanom u istoj kategoriji. On je odličan glumac. Da, Feđa. I zanimljiv čovjek. Odličan. Ja mi je žao što ga nisam ga upoznao, ali možda... Ranije. Da, da, da. Kao možda će nešto raditi. Gledao sam ga, on je sjajan u klanu, stvarno sjajan. Da, da, da. Sjajan. U istoj kategoriji sa Borisom, isto, tako da Sarajevo, jel ideš? Sarajevo ove godine napravilo jedan izuzetno važan, što se mene tiče, iskorak u toj, da kažemo, televizijskoj filmskoj industriji, jer se sada to prepliće po više osnova i oni su napravili ove godine kategoriju za najbolju seriju, za najbolje glumce, za najboljeg kreatora serije i tako dalje. I super su to prepoznali. Jeste i mislim da je to pravi trenutak jer se u posljednjih par godina televizija snima potpuno drugačije, osmišljava na potpuno jedan drugačiji način, vrlo blizak zapadu. I ne samo to, Aleksandra kaže da su serije pre uglavnom bile samo za zabavu, ali sada su nekako serije angažovane po pitanju porodičnog života, bilo da su komedije ili umetničke, tako da to jeste i ima svoje mjesto, a sa druge strane, ako su tražili način da nekako taj Sarajevo Film Festival razvuku na 3 mjeseca pre i 3 mjeseca posle, ovo je najbolje, mi već i danima. Da naprave svoju platformu, ljudi, pa ne bi se morali da prodajemo. Jako je zanimljivo, zato što je to negde pandan i onim, da kažemo, Golden Globe koji nagrađuju, kako se kaže, serije. I serije su stvari sad, čini mi se, nažalost, meni, moju veliku žalost. Jel jeste, kakav si star čovjek? Ne, mnogo volim film i mislim da je film sedma umetnost i da tu nema dileme. Biće opet Oskar, vratit ću se. Ali serije su sad uzele primat zato što nude u ovom trenutku mnogo više toga što može da se kaže unutar tog nekog prostora od sat i po 2 sata, u ekstremnim slučajima je 3 sata, ali da kažemo, sav talenat što se tiče i pisanja i režije i glumaca sada rade na televiziji. I meni je baš iz tog razloga drago što je Sarajevo Film Festival prepoznao to, što smo mi nominovani u toj kategoriji za najbolju dramsko-komičnu seriju. I drago mi je da će sada da se malo razgovara. Ali ti ste sa više projekata. Tebi su je porodica, Senke. To moramo da se dotaknemo. Zato što kao ne možemo da pričamo o tvojim igranim likovima, a da ne spomenemo tebe u Senkama. Kako ti, šta god da si ti sebi davao za uloge, neki su te prepoznali kao upravo ovog lucidnog zlog. Da, grozan je čovek. I odličan si i sa njime. Hvala ti puno. Pa znaš šta, sad evo kad pričate, jel uvek, ne, ja nemam tu vrstu retrospekcije, sada ja sad gledam, o, brate, ovo sam odigrao, ne znam, ovo je bilo ovako, ovo je bilo onako. Imao sam sreće sa raznim tim serijskim ulogama u posljednjih par godina i to je nešto zanimljivo, jer vi zabodete jedan lik i onda snimite dosta toga, pa se to prikazuje, pa onda radite drugu sezonu, pa onda opet imate priliku to da radite. Imao sam sreće da Senke nad Balkanom stvarno budu dobra serija, da je jako dobro napisana pre svega i produkcijski odrađena. Bijela to je ozbiljno sebi zadao da to bude stvarno na izuzetno visokom nivou, da je glumački zahtevno i tako nekako ja sam to prepoznao, taj lik
pojma. To lik se zove? Olimpije Mirić. Olimpije Mirić. Da. Ali jedan, kako da ti kažem, jedan hollywoodski ili trbosevski, Jack Trbosek, pa takav lik koji je smešten na prostor Beograda. Ali moram ti kažem jednu stvar koju si sad zaboravio, da si mi rekao kad smo komentarisali Senke. Ja sam da se zaboravio i Olimpija, kako se zove. I kad smo pričali, Kaluđer, da, kad smo pričali o njemu, ne znam da li ti je neko rekao, ali Boško mi je rešta, ne boj se. Boško mi je rekao, ej, Kile ovdje ima jednu boju Peceidusa. Ti rekao nekad? A ne, ja sam to izjavio još dana kada sam ga gledao u Noćnoj straži. A u Noćnoj straži? Kada sam ga gledao u Noćnoj straži, Ateljeo 212, kada je on to igrao, i ja sam tu rekao kao, ok, sad mislim, ima tu, a mislim da je to kompliment. Hvala ti puno, Peceidus je bio moj izuzetno dragi kolega sa kojim sam puno proveo. Igrali smo dve, da kažem, možda od najvažnijih predstava meni. Jedna je bila u Jugoslovenskom dramskom skup na početku moje karijere, a kasnije smo igrali Amadeus. Mm-hmm. On je bio Salieri, ja sam bio Amadeus u režiji Alise Stojanović, i Peca je jedan od mojih dražih kolega. Mm-hmm. Imao sam prilike da govorim na dodeli Dobričinog prstena, mm-hmm, u njegovu čast. Imao sam priliku da govorim na njegovoj komemoraciji, tako da jako volim i njega, voleo sam i njega i njegovu porodicu. I hvala ti što si to rekao, zato što je Peca jedan od najzanimljivijih pozorišnih ljudi koje sam imao prilike i da vidim i da igram. A opet ga znam, sam ga znao od rane mladosti, jer smo porodični bili prijatelji. Tako da je Peca meni... Hvala ti što si to... I moram da ti kažem, sad kažeš ne igram, ja sam... Sad gledaš na televiziji puno toga i nekako kažeš, ok, to sad vi znam, a onda gledam Ljubavno pismo u Ateljeo 211 i kažem, ovaj nije normalan. Ali stvarno, mislim, ja tako imam nekada, ali stvarno to je, kako da ti kažem, to je neko te pružiti način da uživaš i da ti to bude ono kao... Čekajte, muškarci, moram samo na sekund da vas prekinem. Samo da ti kažem da će to sad biti moja, da kažem, prva predstava posle skoro 2,5 godine. To ćemo u septembru, već je napravljena raspored. Veoma mi je drago što ću ponovo da igram Ljubavno pismo. To je režirao moj tata i to igramo 25, sad će 26. sezona. Tako da smo mi kao neka familija tamo, kolege u toj podeli, to je ludilo. Moram samo vas dvojicu da prekinem na sekund i da kažem gledalcima, jako malo vremena, moramo da idemo na kratak blok reklama zbog sata i vraćamo se u studio, jer znaš šta, nismo ni na pola, a posle dolazi još jedan momak koji možda znaš, možda i nešto. Znaš koliko ću da znam, kako da možda znam. Ne, nego pokušam da ih možda stavim na sekund. Čovjek i muzičar. Ok, reklama i vraćamo se. Mogu ja da vas uvedem, mogu. Ja ne znam šta je to bilo. Šta ste kakve to? Mislim, možda ne znam da igra košarka, ali ima neko ko zna. Ne, pazi, evo, samo da kažem da je Atlanta sinoć izborila prvu pobedu protiv Baksa i Bogdan je igrao dobro i oni, mislim, su na dobrom putu da... A nama je Filip, naš novinar, na putu, stigao je u Sombor, tako da je kod Jokićevi. Idemo posle u tom Somboru. Kad su te generacijske stvari u pitanju, možda je to zato što smo tu negde isto godište, ali prosto, onaj trenutak kad Sergij dolazi od onud i tu izlazi, tu na malo, u dvorištanci, to ispred zgrade, igraju basket, i tu se sreću dva druga koja imaju sad već godina onoliko, ali nešto tu komentariš u priče i tako dalje. To je meni ono kraj. I to je toliko prepoznatljivo. To je toliko okej. I to ko je izgubio, on kaže, izvini, gde sam bio, idemo odmah ispred zgrade, da vidim gde su mi ortaci, da vidim šta je s njima. Jeste, znaš šta, ja stvarno, to je stvarno sjajan film Ane Marija Rossi. Mnogo mi je drago što sam učestvovao tu. Izuzetno smo lepo radili, nismo imali puno snimajućih dana, ali smo se vrlo brzo razumeli šta treba to da bude. Tako da je taj film super prošao. Ta bojica, taj uspešni prototip, grozno i ta madera. Neku batice koji, eto tako, malo, čisto nabacuje šta je sve uradio u životu, ali kao nije važno.
Vas četvoro? Ne, znamo te ljude, mislim, sve ih znamo. I mislim, nekako meni je bitno da kad radim neki karakter i kad radim neku ulogu, da mogu da vidim nekoga, da prepoznam nešto, da znam te ljude. Meni je to jako važno. Jasno, jasno ko dan. I meni je to bilo zabavno. Sergij nam je bio ovde. I on je isto negde tu scenu i vas četvoro te noći u Maderi, tebi, Aleksandru. To smo jako zanimljivo snimanje. Zašto? Zato što smo pre svega stvarno snimali u Maderi, to je bio jedan od zahteva Ane Marije, da stvarno snijemo na pravom objektu, što nije jednostavno, zato što kafana radi do 11-12 i onda smo snimali od 12 do 6 ujutru, što uopšte nije zgodno, naročito već ljudi u određenima. I onda je koncentracija tamo negde oko 4-5, već ne znamo gde smo. I to smo snimali dva dana za redom i super smo se proveli, vodili smo računa o raznim nekim detaljima. Ne, super je kad se desi da je dobar tekst, da su super kolege, da smo inspirisani. To je ideja. Da, sa druge strane, ne, htio sam samo da kažem, ako se onaj, čekaj mi, ja sigurno neću doći, nastavio kod ovog tata i mama se igraju rata, tajna je Veljka, onda se nekako onaj kengur nastavi u ovog uspešnog, ako mu se to desilo. Jer kao taj kengur koji želi... Jel najvoljeniji u narodu, čini mi se sada do... Pa znaš kako, ja sam tih nekih godina snimio nekoliko filmova. Prvo, nije se snimalo puno filmova. I ti filmovi su bili, uglavnom, koji su bili duhovite sadržine i koji su stvarno bili dobri, jako dobro bili prihvaćeni. I nekako su ostali da žive u narodu. To je bio Kengur i sigurno ću izdvojiti Malu noćnu muziku, koja je onako potpuno ima jednu svoju fan bazu koja... je neverovatna, mislim. Čuli smo se tog dana kad je vlast otišla i hvala ti na tome i vas trojica u tom filmu, to je... Ta scena, ta scena sa Bogom vlast. To je jedan jako zanimljiv film. Možda ćemo raditi na njegovom nastavku. Bravo. Ali jako, jako, jako zanimljiva stvar. Mislim, to je neki, to je žanrovski trash, ono... Gross Out, to su braća Farelli, oni Glupan i Tupan, ti neki filmovi koji su se tada pojavili kraj 90-ih, koje smo jako voleli. Ali ja sam više volila ovo. Evo ga vlast. Evo babi. To je neviđer. Poštar. Unet poštar! Velika glupost. To je ta, to je ta. Velika. Gde si, baba, 100 godina, ej? Prije. Bup. Šta je sad? Nije poštar. Bako. Kada, kada? To sam ja. Cole. Koji Cole? Cole. Pa tvoj unuk Cole. Moj unuk je Joler. Ne, nije, prej. Ja sam, ja. Ja, Cole. Čiji si ti? Kako čiji sam? Pa, od Branka Jelene sin. A Branko... Da, gde si, Branko? Čekaj. Ko je Branko? Pa, tvoj sin, Branko. A ja sam njegov sin. Ja sam tvoj unog, bre, Cole. Jeli si, donao ti meni penziju? Momci, ja odlazim. Vi se samo zabavite s Bakom. Čekaj! Ma nisam ja u poštar! Ja sam Cole! Ha, jedi govna, prepoznala sam te onda, samo te zajebam. Pusti, kuna, bre! Dobro, bre! Ajmo nas. Ajmo, bre, kaos, total, kaos. Da, to je ta fan baza. Tako da, bili su to nekih par tih nekih filmova koji su se stvarno izdvojili nakon svih ovih godini. Generacije ljudi dalje i gleda, i klinci gledaju, i to je nešto na što ne možeš da utičeš, to se nekako otrgne, i mislim da je to prava stvar. Znaš, jer danas živimo u vremenu to samo promocije, marketinga i svega. Što god upustiš, ti se zagledaš, da. Tako da ne možeš, znaš, neke stvari kao ovo će da bude hit. Ne može, ili uđe u narod, ili ne uđe. I to je stvarno pravi, kako bih rekao, vrednost, nešto da ako nakon 10, 15, 20 godina i dalje traje, onda je to dobro. Ja samo moram...
vreme, a ja kao imala sam još 16 pitanja za tebe. Sad misao traži njegov mozak. Tražim ime serije moje najomiljenije, njih četiri i njih dvojica. Lisice? Lisice. Srpski brat. Ja mislim, a malo pre kad sam pogledao ovaj snimak, on i Sergej u Kenguru. Pa mi se to kasnije prespojilo u Ajvaru kad se sretu. Vruće, razumno. Mislim, sve ima svoju podgu i sve je verodostojno. Ali moram da ti kažem, i te lisice, makoliko one su bile tad nekako sporije od onoga što je publika. Što je bio Gorčin? Gorčin je. Gorčin je to radio. Meni je bila to ono potpuno jedna gradska serija. Super, to je prva bila gradska serija. Prva serija koja govorila o toj nekoj generaciji, u stvari ljudima kasnim 20. početak 30. godina. To je neki trenutak kao u ono i mislim, jako smo se zabavljali nekako nam... I mi. I to je nešto... Baš je prva serija tog tipa bila i mislim da se nije pojavljivalo posle tako nešto. Nešto je bilo nešto kao ljubav. Da, da, ali dobro, to je kao sitcom bio. Ali ovo je kao nekako dramska serija, isto komično. Tako da imao sam sreće sa projektima, puno njih je ostalo i tako da dobro je to. Ja sad moram nešto da razumem. Mislim, htjela sam da te pitam i za ruski i za sve. Nema vremena, to ostavljamo za posle. Ti u oktobru krećeš. Tako je, da. Krećeš sa čime? Tačno. Hoćeš film ili seriju? Ne. Ovaj put radimo samo seriju. Dobro. Što I ono, koji je format? Šta, kako? 10 epizoda. Ajde, malo ga daj, malo da. Ne. Ne, ostane u prostoru za treću sezonu. Možda misliš o biznis. 10 epizoda i bit će jako uzbudljivo. Ono, ne smijem ništa da govorim, ali mislim da će, da publika neće verovati šta se... Stvarno? Da. Jel svi ostaju isti? Milutin ostaje? Svi ostaju, svi ostaju. Tako da, eto, vidjet ćete. Neće verovati, gledaj sad ovo. Da, da. Ja sam ostala u tom pitanju, da. Jako će biti smešno. Biće smešno, dobro. Ostavi nam da ga odmah zovemo kad bude prva epizoda. Jako će biti smešno. Da, dobro. Jel tvoj ostario malo tvoj junak ili još uvek u ti... To je 3 godine nakon odlaska na Kamčatku. Jel otišao? Na Kamčatku. Se vratio iz Kinshase, otišao na Kamčatku. Pošto je taj show u Sloveniji. Show taj za Netflix što radi. To je u Sloveniji. A kuriozitet cele stvari jeste da su među vremenu od ove 2 godine zaista pojavio pravi show u Sloveniji. Čekaj. Ruske produkcije. Koji se zove The Slavs. Ne, možete nađete na internetu. Tako da ne znam da li ćemo imati problema sa autorskim pravima. Ili ti prosto imaš... Mi izašli prvi sa tim imenom. Tako da, vidjet ću. Tako da, advokati, da... Da se spreme. Da, dobro. Pa vidi, ti govoriš ruski. Da. Ne znam što nisi krenuo put Rusije, ali nikad nije kasno. Nije se nekako namestilo, stvari su se... Ili nije bilo tržište u tom trenutku? Bilo, ne znam... Završio si srednju školu u Rusiji. Jeste, da. Da. Bili su ti neki agenti. Nije to toliko jednostavno kao što ljudi misle. Vi morate time da se bavite. U tom smislu i vaših permanentnih odlazaka na ta tržišta, da li je to London, gde isto imam agenta, ili u Rusiju, jednostavno morate da se posvetite tome. Mislim, stvari se ne... Jasno, ništa se ne dešava preko noći, ništa nije slučajno i lako kao što izgleda. Morate stvarno to da želite da vam se desi. Nego ja sam bio u fazonu, čekaj, imamo doba, imam ovo, pa kao... Ima vremena. Ima vremena, tako da mislim da ima vremena. Ovo sad nešto me je sad zanimalo jako da uradim, možda će me to proći, pa ćemo, ili će biti još gore. Ne, samo na bolje. Samo ti pitam, sljedeće goste znaš i sad kad ti kažemo dolazi nam Vasil Hadžimanov, šta ti prvo padne do pameti, odakle se znate? Vasil Hadžimanov i ja se znamo ko klinci. Stvarno? Da. Si ti bio u istoj grupi kad je on? Jeste, isto smo bili, on je bio malo stariji. I znam ga, mislim, on je veliki car. Dravska grupa Mike Aleksića. Tako je, i on je čovek koji je jedan od naših najzanimljivijih muzičara sa takvom karijerom svetskom, koju mi uopšte nismo ni svesni, jer smo zaliveni sa raznim drugim žanrovima i podžanrovima muzike, ali on u tome što radi je svakako jedan od najboljih. I da je on to kao u nekom inostranstvu sa backgroundom i sa umećem koji ima, samo bi o njemu pričao. Kažu, meni kod njega najzanimljivije i to jeste i za tvoj posao, za sve, kod njega to kao
tradicija kao takva, savremeni izraz i tu je savremen, to neko, kod tebe ono kao život kao takav i taj savremeni izraz i sve ide kako treba. E, moramo da prekidamo. Apsolutno. Ovdje, jer moramo da ja ne znam zašto smo toliko razgovarali. Imamo mi još, ali ovo je nastavit će se, razumiješ, kao puno, i kod tebe. Hoću da se zahvalim, sezoni. Stvarno najiskrenije što ste tu moju seriju podržavali i našu seriju podržavali toliko i eto, daće Bog tamo... Nastavit ćemo. Da, apsolutno. Ne, da sledeća televizijska sezona... Ali stvarno, da nije bila toliko dobra, mi onako samo ono što nam se desi ujutro ili uveče pa to prepričamo, bila je jako dobra i zato smo imali potrebu da pričamo o tome.